mi pričamo o vremenu kada je Telnet postojao, nije bio je SSH1, ali to je retko ko je koristio to i uglavnom su se ljudi koristili ili Telnetom ili plain text autorizacijom, što znači da su useri šifre išli u plain textu kroz mrežu i svako je mogao da ih snifne kad god je želeo, što smo mi svi radili da bi uzimali naloge i tako dalje. Ja sam vrlo brzo imao naloge na celoj akademijskoj mreži. Serveri su tu čuvena Afrodita, Galeb, Vesta, Ekof i tako dalje. To su ti neki serveri na kojima smo mi obitavali i sve to, a za potrebe toga da dignemo veliku količinu botova, da bi onda mogli da uđemo i da otimamo kanale, Srbiju, Beograd, Albaniju, ne znam, Hrvatsku i tako dalje. To smo se čačkali s time i to je bilo jako zanimljivo. I dosta toga smo naučili kroz sve to, jer kroz te upade na te neke sisteme i konstantna skeniranja svih IP adresa na internetu i tako dalje, mnogo toga smo otkrivali, nalazili, pristupali, bilo je, ja sam stalno tragao za nekom dokumentacijom, mislim, jer sam opsednut time da slučajem dokumentaciju bilo kog tipa, šta god ima veze sa internetom, sa mrežom, sa serverima, storage-ima, šta god da je, ja sam stalno tražio te neke stvari. I stalno sam pravio kopije svega toga i provodio to neko enormno vreme. Znam da sam noći provodio online. I u tom nekom periodu sam bio na, ja ne znam koliko univerziteta u svetu, u Evropi, kao student. Iako nikad u životu nisam kročio ni na jedan od tih univerziteta, niti sam imao bilo kakve veze akademske sa tim univerzitetima, ali sam bio prisutan tamo i imao ruta na njima i tako, mislim, uživao u tom periodu sa tom ekipom koja je bila visela na IRC-u i mi smo, u tom nekom trenutku je krenuo i taj rat i te sankcije i ta politička situacija u Srbiji koja nije bila ni malo naivna i sve te stvari koje su nas zadesile, mi smo tada kao pričali, ta neka mala grupa ljudi sa kojima sam se ja družio, da kao napravimo neku grupu i da mi krenemo da hakujemo sad u neke svrhe da se promoviše Srbija i da se, ne znam, promoviše naše to neko nezadovoljstvo ratom i bombardovanjem i jednostavno svim tim frustracijama koje su postojale u našoj državi u tom periodu. I onda smo krenuli da hakujemo, stavimo srpsku zastavu svuda. I to je sve išlo ok do nekog momenta kad sam ja bio ušao na Vjesnik, to je bio server u Hrvatskoj koji je držao njihov portal kao Politika naša, mislim, on vrlo dnevni list, i stavio srpsku zastavu na njihov website i to je odjeknulo i u novinama i ovde i tamo i to politička priča krenula strašno kako smo mi, onda su nama obrisali biblioteku, sećam se, to je bilo kao, drnuli su biblioteku, narodnu biblioteku, njihov sad je bio defejsovan i ne znam, svašta nešto se tu dešavalo, ali smo mi tada došli pod neko svetlo ovde i naravno kako to biva u srpskim tim nekim grupama, uvek se nađe neko koji ima neki problem i onda je tu jedan od tih ljudi koji je bio tu namerno poslao neke logove sa mog servera na fon. Na fonu sam ja imao nalog pod mojim imenom i onda je puklo moje ime u novinama i sve ostale su odmah digli dževu ko je taj Luka Gerzić koji ima na profesorskom serveru nalog pod njegovim imenom i kao cela ta priča.